O, dobar dan, izvolite. Ovo je moj mali kutak. Vi ste me malo zatekli, malo sam se razbolela, ali sam vas punog srca želela da primim danas, da vam pokažem gde ja živim. Ovo je jedan moj mali kutak, izgleda možda kao kiča, i to su sve sitnice koje meni život znači. Zato uvijek volim da imam po neku sitnicu koja ima svoju priču. Imala sam jednu malu nezgodu u Americi, u Hollywoodu, baš pred snimanje filma. Ja sam tako bila razmažena i da sam im prijatelji poklonili Oscara za Best Drama Queen. Ovo su moji roditelji, mama i tata sa mnom. Ovo je moj mlađi brat, ovo su slike kad sam bili mali. Volim da kupujem razne predmete i suvenire. Sveće obožavam, tako da je uvek ili pun buket ili neka ružica. Da znate svi koji hoće nešto da me obrdaju, dovoljno je samo cvet. Ovo je moj mali kutak gde se šminkam, doterujem, sređujem, ali mislim da je ovo dovoljno. Idemo dalje. Sad možemo u kuhinu da vidite kako sam domaćica. Velika kuhina, ne mnogo iskorišćena. Nemam baš puno vremena da spremam, ali kad spremam to zaista radim fenomenalno. Jedno male iznenađenice, nisam imala više vremena. To je za doručak. Čisto malo da prezavogajite da baš ne odete gladni. Magnetić na frižideru, to je tačno iz svakog mesta grada gde sam bila. Ja volim da donesem ljudima za poklon, to mi je tradicionalno, a i sebi. Tako da mi je opet veze za putovanje. E, a ja sad imam jedno iznenađenje za vas. Vratno, niko nikada ništa nije poklonio. Ne na ovakvim stvarima. E, ja sam rešila da kada uđete u moju kuću, možda nisam imala vremena za doručak pravi, ali sam rešila da vam mali znak pažnje. Ovo su deca pravila ručni rad iz Kulturnog centra Beograd. Ja sam prosto poželjala da vam bar malo, eto, neki poklončić dam. Mojim prijateljima iz Blica. Hvala ti mnogo. Izvolite.